sigurnim korakom ka vrhu. Ako se nekome zavrtelo u glavi od ovih kadrova, to je sasvim razumljivo. Bar onima koji nisu skloni ekstremnim disciplinama poput planinarenja. Za jednog planinara, poslednjih nekoliko metara do ostvarenja cilja donose, kažu, neponovljiv osjećaj. Monče, planče, bravo, bravo, bravo. Šta su mi uradili? A uradili su ono što prethodnih skoro 60 godina nije uspeo niko iz planinarskog društva Stražilovo. Branko nam opisuje kako je izgledao pohod na Mont Blanc. Pre njih u tome su uspeli planinari Stražilova davne 1960. godine. Planinarstvo je umeđu vremenu u Sremskim Karlovcima gotovo zamrlo da bi krajem prošlog veka jedna nova generacija ponovo ga oživela. I eto, 20 godina kasnije smo odsanjali, odnosno dosanjali naše snove da se popnemo i mi na Mont Blanc. Veliki uspeh za karlovačko planinarstvo posle 60, skoro 60 godina da su dva člana, Zoran Jakovljev i ja, smo uspeli da u toj ekspediciji da popnemo ponovo Mont Blanc. Kaže da za 20 godina planinarenja slično iskustvo nije doživeo. Tome je doprinela prilično opasna staza do cilja. Bilo je onako guranje na stazi, jako mnogo naveza, jako mnogo ljudi, uzbrdo, neki se već spuštaju, neki se penju. Staza kao staza, vrlo, vrlo onako ekstremna, opasna, hoda se sve vreme po snegu, po ledniku. Kad krene da se odranja kamenje i led i sve kroz taj kolor, onda zastanemo, pustimo da to prođe. Kad se smiri situacija, opet nas nekoliko pređe. U istim uslovima proteklo je i osvajanje sledećeg vrha, ovog puta u Italiji. Usledilo je samo nekoliko nedelja posle onog u Francuskoj. Ja ne volim da potrebujem reč osvojen, jer ne možemo mi da osvojimo planinu, može samo planina da dozvoli da je popnemo. Put kojeg vrha će ponovo krenuti nebom pod oblake, Branko i karlovački planinari još nisu odlučili. Šta god da odluče, sigurni su da će im i sledeća planina dozvoliti da je osvoje.